Četvrtak. Ja dođem, priđem i kažem, sjećam, rođendan, druže maršale, rekao, da li smijem nešto vas pitam? Kad sam ja rekao to, da li smijem da vas nešto pitam, to je nastala, u babu se svi ukočili od straha, oni koji ovo budava, šta će ga pita sad, ko zna šta je. Prišli su svi zapaljeno stali, od sve ga pitam, da li je istina da vi ne volite džez? Čovek zvani džez. O bogatoj karijeri legendarnog dirigenta i kompozitora Vojislava Bubiše Simića u novom izdanju emisije Ton po ton u četvrtak u 23.15 na RTVO 1.